Oglasila se na Instagramu. Nakon vesti da je otac bivše zadrugarke Ljube Pantović preminuo, ona se oglasila na društvenim mrežama i uputila mu emotivnu poruku. Naime, nakon što se njena ćerka Aleksandra Subotić oprostila od dede, Ljuba je smogla snage i napisala potresnu poruku na društvenoj mreži Facebook i obratila se emotivnim rečima svom ocu. Juče moj taj je otišao i neće se vratiti. Otišao je deo mog srca, moja najveća podrška i uz pokojnu baku najvažnija osoba u mom životu. Znala sam mu sve navike i kao dete uvijek čekala da moj taja dođe kući. Uvijek je koliko god bio umoran od nekoliko poslova koje je radio, svojim povratkom donosio osmih i sreću kuću. Moj taja je bio svemoguć, on je mene naučio da kuvam, da pravim torte, da mu pomažem dok pravi stolariju, da se takmičem u matematici i da pišem pesme.